šta bi, ma šta ti bi. Ne mogu više, dosta mi je. Koliko Filip Živojinović, perspektivni menadžer sa diplomom Američkog univerziteta, voli svoju devojku, pevačicu Aleksandru Prijović, pokazao je pred kamerom ekskluziva. Zatekli smo ga na otvaranju zimske sezone kluba koji je u vlasništvu njegovog kuma i porodičnog prijatelja, ali zbog brojnih obaveza Prijovićeva ovoga puta nije mogla da ga prati. Aleksandar radi večeras, tako da ja sam nažalost svaki petak i subotu uglavnom sam. I kada su razdvojeni na samo nekoliko sati, ne mogu jedno bez drugog. Čujemo se kad god možemo, ona radi baš puno. Sin Bobe Živojinovića priznaje da ponekad voli da iznervira Aleksandru, pa je tako pre nekoliko dana iskoristio priliku da je uslika dok je spavala u automobilu. Nakon što je fotografiju podelio sa pratiocima na Instagramu, Aleksandrin košmar i sna se pretvorio u javu. Napisao sam mali komentar, kažem, kad ti pesma lepo prođe, onda ti je sve ravno, a tako je izgledala, spokojno i srećna, eto, hvala Bogu, pesma nova je prošla, fenomenalno. Zanimalo nas je da li ovaj zaljubljeni momak planira uskoro da zaprosi svoju dragu, budući da je najavljeno da će se par veriti u decembru, a venčati u aprilu sljedeće godine. Nismo još uvek o tome preterano ni razmišljali ni planirali, ali vreme će pokazati. Ne žurimo nigde, lepo nam je, to je to. Bio je nestrpljiv da razgovor privedemo kraju kako bi se dobro proveo i javio Aleksandri. Tako to rade momci koji iskreno pokazuju svoje emocije. Možda muškarcima i nije baš muževno da pokažu to, ali meni je to nešto za ponos.